Bravo, djevojke, a sada da se malo nasmijemo. Dramatizacija odlomka iz Gogoljevog revizora. Bili smo bez brige, a sad neko. A ja kao da se predosjećam. Sinoć sam sunao canje pa neobično policova. Došli, ponišli i otišli. Evo, pročitat ćemo ovo pismo koje se dobio. Dragi prijatelji, hitan da ti javim, da je stigao činovnik s naredbom da pregleda cijelu gubernu, a naročito našu sresu. To te savjetujem, da budeš oprezan, jer može stići svakog časa, ako već nije stigao, ne živi negdje. Inkognito. Ta stvar je neobična, prosto neobična. To ima neki džabar. Očevidno sudbinu. Dosta su, hvala Bogu, odlaze do druge gradove, a sad je došao, red na nas. Ja sam ti došao, šta je? Kako nam što nam dolazi? Zar vi niste čuli? Čuo sam na konfliktu, prije je od mene bio u Bošku. Pa, šta vi mislite o tome? Ja mislim, bit će rata s Turci. Dobro, će dobe čak. A da to zapravo neće, da ću sjetiti, ću se Boga mi sjetiti, ću se ma nemojte se, recite gospodo, molim vas da Petar Ivanović ne sveta. Recite za Boga šta je, sad sam se već pametio. Uzmite stolicu, sjedite. Jer ovdje smo gostjali s jednom jedan mlad čovjek. Je bio gospodin što ste ocrveno ono dio. Je bio gospodin što ste ocrveno ono dio voda, tako poslovi na licu, preko razmeđenje fizionomije, teorije, evo i kod nas. Ako ne prekidajte na Petar Ivanović, molim vas da prekidajte. Ne možete ispričati, Boga mi ne možete. Rekao Petar Ivanović. Ne Petar Ivanović, prvo sam ja rekao, evo ste vi rekli, a potom sam ja. Rekao sam ja i Petar Ivanović, da, pa to je taj činovnik. Ko? Kakav činovnik? Pa činovnik u kojem ste dobili dobro trijesti revizor. Šta vi to? Pa nije on to. On je tako je odbio sve, vidio smo ja i Petar Ivanović, što nam je u terijere zabavljao, koša mi se režu. Nije on tamo stanu. To je pet sekundni ono isto od tome koji ste prošle godine pošli oficeri koji su prolazili ovu dan. Pa neće 2 nedelje. 2 nedelje? Gospode Bože, za 2 nedelje išibana žena jednog podoficira. Zatvorenicima se nije zdavalo sledavanje po ulicama, ruke i sramota. A? Tako odnosno da... Ne, nisam se ušla, ja vam smetam i ste pristavljati vaši poslovi. Vi kako ne smete, znači, imam samo neki posao. Mogu biti tako da ste pomislili, ne znam, ništa. Zaista ne znam da bilo tako otvorljene. Uopšte ne razumijem o čemu pričate, kakve marama, ja bih vas zamolila da mi bolje napišete kakve stihovi i svakako znate mnogo. Pa recite, kakve stihove želite? Pa tako neke i fenome. Ljubav, ja ne razumijem ljubav. Čega, mi sve jedno i dovoljno. Što je to tamo kao da je nešto preletilo neka svraka ili druga ptica? To je svraka? Tako je, gospod, ti mene smatrate onako za policiju. Prosti manja to, evo vidite, gledajte. Ja, mamice... Kada si tako si čuo naprijed, još nisi se noći. Ja moram kako vidite, ja sam krivo ljubav. Šta vi klećete, ako ostanite? Ne nakladimo, ne se kladimo. Ali dozvolite, još da razumijem potpuno značaj vašeg riječi. Čim prizivam na račun večera? Ne, gospodin, ja sam zadnji ljubav. Ali dozvolite, ja sam u neku ruku, ja sam udata. Ljubav, ne znam da. Mamica, tatica rekao da je... Ah, kako se vam dobro. Vidite naša sreća, nek svojeg istranu ljubav. Dakle, vi ste nju? Odlučite, će otično. Svoli, sad sam došli. Vrlo učitivo i na najpriji način za mene, Ana Andrejka, za mene život ne znači ništa. Jedino zato što cijenim šarijetu i veliku. Ah, mamica, to je on meni govorio. Naravno, bilo je od tebe, Ana,
Danica, to i o meni govori. Naravno, bilo je tebi, tako. Čak da se tako uplašio. Ubit ću se, veli. Ma šta radite? Stvar, gospodo, dokaze koje smo držali da je revizor, nije bio revizor. Kako je revizor? Lijepo, doznali smo to iz pisma. Iz kakvog pisma? Iz njegovog službenog pisma. Kako ste se vi... Pa mislim kada sad, ne znam, neki djavo mi novo šapći, otvaraj. Kako ste se vi usudili da pečatite pismo je tako punomoćene osobe? To mi je jedna stvar što nije mi punomoćeni ili lično. Pa, šta nam po vašem Ali ovo mišljenju? nije ono, djavo ću ti ga znam. Kako to ni ovo ni ono? U zatvor ću ja vas. O, vi? Da, ja. A, niste vi za to. Kantor Antoniću, daleko je sigurno, gospodo. Dopustite da vam pročitam i to. Čitajte. Vidanac Jani Dragi Ivan Vasiljeviću. Stanujem kod načelnika, živim si veselo. Udaram se načelnikovoj ženi i čerci. Samo još ne znam sa kojoj da počnem. I puka od smijeha. Ja znam ti pišeš članke pa i stavim svoje pise. Prvo, načelnik je Gutko. Ne može biti, to ne stoji tamo. Evo čitajte sami. Ne može biti, to ste vi sami napisali. Sad bih ja mogao tako napisati nešto. Čitajte dalje. Uškao si konjaki. O, dođe ovo, se ne potrebuje da se ponavlja. Poštar je isto tako dobar čovjek. Evo ovdje je nešto dobro rekao i za mene. Ne, čitajte. Dajte mene, ja ću pročitati. Poštar je ni uzmi ni ostavi. Nadzornik sirotišta i... A što ste stali? Pa nećete ti rukopisa i ostalo vidi se da je ona kapulja. Dajte meni, ja ću pročitati. Ne, ovo se mjesto može preskočiti, a dalje već je na... Dajte. Evo ti Petar već tu. Nadzornik sirotišta, Zerdanika, prava i svinja s kapicom. Nije neka šaba s njom kapicu, malo svinje s kapicu. Školski nadzornik, sav za udara na crni luk. Bogu hvala, pa ja u crni luk nikad nisam ni usta stavio. Hvala Bogu, hvala, meni nema ništa. Ubijen sam, sasvim sam ubijen. Ništa ne vidim, samo neke svinjske njuškine iz lica. Kako smo se, gospodo, mogli tako prevariti? Kako ja, stari magarac, da se tako prevarim? To ne može biti, a ti još on se mjerio s našim. Šta mi dolaziš toči s tom mjerom? Šta se smijete? Sami sebi se smijete. Ko je prvi pronio glas? Evo ga radi. Evo, to je pronio, ovo je Znači, koji je naredni doktor iz Petrograda, poziva vas da odmah dođete k njemu. On je odsao u gostionicu. A sada još malo folklora. Uživajte.